Dobroveče, dobrodošli u najnovije 296. izdanje Dobar, loš, zao. I ono što na samom početku valja konstatovati, to je da se situacija u zemlji zakuvava, da su opet na udaru novinari i da se bukvalno ništa na bolje nije promenilo do sada. Moj kolega Marko Vidojković verovatno ima nešto da kaže tim povodom, ali mi smo zato i odlučili da i krenemo u ovu emisiju sa pričom o novinarima. Kako se tebi čini pre nego što pogledamo prilog? Ja sam, imao sam insajdera u Gornjem Milanovcu, da je učestvovao na nekoj tribini, koji mi je rekao, brate, čekaj, sad ću da ti pročitam šta je, kakva je bila impresija. I da apelujem na tebe, Nenade, da naročito ne na neplaćenim tribinama, nemoj da učestvuješ ako ćeš da mračiš. Kaže, mračio je za sve pare. Ne, čekaj da nađem, jebote, gde mi je sada to, baš će ti biti zanimljivo. Kaže, ideš okolo i mračiš po Srbiji. Dakle, druže, ja mislim da u ovoj situaciji bez... Gde mi je to sad? Do ovoj situaciji... Aha, evo ga. Just a second. Da vidimo. Reče mi da je Kulačin bio ekstra mračan u Gornjem Milanovcu, ono za harikiri. Neko ti reče. Neko mu je rekao. Da. Pa znači nije bio čovjek. Ne. Dakle, neko je... Bila je neka gospođa tamo i kaže bio si... znači, vrlo mi je izbor pouzdan. Dakle, ti možda... Još gore, Nenade, ako ti misliš da nisi bio mračan, a bio si mračan. Nemoj ići oko širiti defetizam. Stvarno, nije u redu, jevo. Pa ti veruj njemu ako koji nije bio tamo slobodno na tribini. Ma ne znam ja šta je, ko je bio. Nemam ja problem. Nemam razloga da ovoj osobi ne verujem. Ozbiljno ti kažem. Ja sam napisao... Kako kad nije bio tamo? Ja sam napisao... Ko? Kaže mi ta i ta da je Kulačin bio ekstra mračan u Gornjem Milanovcu, ono za harikiri. Ne. Ma, brate. Ne. Ali, okej, ono što možda nisi, možda si se tamo obukao kao pajac i žonglirao lopticama, ali ovde si mračan stalno. Evo, pogledaj kakav ti je bio uvod u emisiju. Možemo sada, kao Olja Bećković, da idemo i da se čupamo kose i da kukamo, Nenade, šta nas je ovo snašlo i da se pitamo kako nas je snašlo. Ili možemo možda da makorišta drugo zasmejavamo ljude, razumeš? Znači, polijem se ovom vodom za... Pa tebi humor inače malo teže ide. Pa to ti kažem, ali, ali nemoj mračiti, molim te. Nemoj mračiti, ima još dva meseca do izbora. Kako da ne mračim? Prvo, uopšte nisam krenuo da mračim to pričom. Krenuo sam da mračim novinarima. By the way, ti kukaš stalno kakva je situacija sa tobom, kakva je situacija ja sa novinarima. Izveštaj. Razumeš? Ja podnosim izveštaj, ja radim svoj posao. Ja sad krenem da pričam kako su napali Anu, kako su napali Dinka. Kako? Evo sad su opet Savatoviće. Nas su napali. I to ko? Barba nas je napala. Ti žao što nam je Barba bio gost? To meni jeste. Žali mi to nego Šapić. Pa da. To mi žali. To kako se on ponaša na Twitteru, inače, znaš šta, može se neko kaže Barba retardira, neko kaže Barba pijan. Znaš šta, nije retardiran čim, brate, pravi neku muziku, mada mu je retardirana muzika. Ako je pijan, onda se ide u Drajzerovu, a da se priključiš Hajici na danas, da se nama briše pato svako živ, preti nam streljanjem, preti nam spaljivanjem reakcije, redakcije. O tome sam pričao, a ti mene napadaš da mračim. Ma mislio sam si krenuo. Ne, mi smo... Tu nema šta. Ali evo tu sam, mračit ćemo kad ponovo odem. Pa će da bude mesta za mračenje. Šta je bitno? Bitno je da je situacija sa medijima u Srbiji takva kakva jeste. Prepoznata je. I, međutim, koliko je prepoznata, nisam siguran. Elem, pošto, znate kako, ko tebe, ne znam čime, ti njega lepom reču. Tako ću ja u ovom trenutku, bez obzira što Marko me već iz epizodu u epizodu minira na ovom početku. Kako more? Ja ću samo da bude zabavnije. Marko je učestvovao na panel diskusiji Međunarodnog PEN centra o situaciji sa piscima, novinarima i sve ostalo što ide, o nekim novim slučajevima. Ono što je tu problematično, to je što mediji u Srbiji to nisu propratili,
A, izvinite, Bog je prvo sebi stvorio bradu, je li tako? Tako da ćemo mi večerašnju emisiju početi upravo sa tom pričom, a nadovezat ćemo se na sve ovo što se dešava s novinarima u Srbiji u posljednjih nekoliko nedelja. I would like to introduce our next speaker, Marko Vidojković. In October 2023, PEN International published a report entitled Toxic Narrative Silencing Expression in the Western Balkans, which documents the myriad threats and harassments faced by independent journalists, writers and activists in Serbia, one of the most dangerous places in Europe outside of Ukraine to work as a journalist. Marko Vidojković is a writer and journalist, TV host from Serbia, who regularly comments on political and societal issues, including in his podcast The Good, The Bad and The Evil. His dystopian novel Djubre, Trash, focuses on corruption and attracted the ire of pro-government media and members of the public. Marko Vidojković had to relocate from Serbia in 2023 after receiving a series of death threats. His case features in the case list. Welcome, dear Marko. How is your case emblematic of the shocking threats and harassments faced by independent voices in Serbia? And what can international organizations such as PEN International do to help address the situation? Well, first of all, thank you very much for the opportunity to speak. Okay, nećemo sada da... Ko hoće, može, Cenzolovka je objavila dobar izveštaj i detaljan o tome šta sam govorio. Zašto smo objavili ovo? Objavili smo zato što smo već do sada naučili, Nenade, da ni ti ni ja, niti ovo se neće pojaviti ni na jednoj televiziji, ni na nezavisnim takozvanim televizijama. I sad, pošto smo mi onako gledani od velike većine, rešili smo da stavimo ovo. Zašto? Ne samo zbog moje glavuđe, nego zato što je ovo druga godina za redom da je Srbija u novoj case listi Međunarodnog PEN centra. Prošle godine, znači za 2022. ja sam bio jedan od 115 najtežih slučajeva. To su svi maltene portali preneli. Ove godine gotovo niko. 122 najteža slučajeva. Srbija ima dva slučaja koja su ušla u PEN-ovu listu. To su akademik, odnosno univerzitetski profesor Jovo Bakić i ja. I to sam imao tu nesreću da budem jedan od dva takozvana emblematska, odnosno istaknuta, da ne kažem, najteža slučaja u Evropi. Ko hoće, dakle, da vidi, on može da nađe na našim društvenim mrežama linkove za sve to. Ono što je bitno je da Međunarodni PEN centar, kao najstarija organizacija za zaštitu prava pisaca, pesnika i eseista, prepoznaje već više od godinu dana i reaguje na svako ugnjetavanje, svako kršenje slobode govora, da osim mene, osim Jove Bakića, oni su reagovali za našeg gosta pijanistu, to isto niko živ nije propratio, sada u decembru. Reagovali su na presudu u slučaju Slavko Ćuruvija. Doneli su... Čak i se stavili i mene bili... Stavili su i tebe, tako, izvini. I sad je pomenuo... Nis pisac, zapiši knjigu, brate. Ne, to je samo bitno... Pijanista makar ima napisan udžbenik. Ne, PEN se pre svega tiče pisca i seista pesnika. I hvala im na tome što i o nama novinarima vode račun. Zato što PEN sarađuje sa Safe Journalist. Jasno, sve jasno, nije to spomenuo. Ja sam ih kontaktirao, neću kriti, i u slučaju Jova Bakića i u slučaju Dinka Gruhonjića, ali istog dana je već Save Journalist izdao saopštenje vezano za Dinkov slučaj. Ovom prilikom mene da i ti i ja smo među potpisnicima podrške Dinku Gruhonjiću. Svim idiotima koji nisu... Ne, nisu to idioti. Znači, to su pokvareni nacisti koji, i fašisti, dakle, koji su jedva čekali da presude Dinku, čekajući ga godinama kao autošovinistu i drugosrbijanca. Te je njegova izjava autoironična da se usrećio od prošle godine, by the way. Da. Trebalo im 365 dana da ukapiraju. Neko je iskopao, to je i oseta Dinku Gruhonjiću za ono što radi. Dakle, neko je uzeo, izvrnuo njegove reči, osudio ga na smrt i taj neko pod čijom su kontrolom i ekstremisti, dakle, da se ne lažemo, to je sve jasno. Dinku je imao i objavio i njegov broj telefona.
I Dinko ovaj, je imao pakao nekoliko dana, srećom ustali smo svi u njegovu zaštitu, što ne znači da će kroz 5-6 dana, kada se sve slegne, a kad Dinko izađe napolje, da mu se nešto neće desiti. Jer to je ono što ostaje u ovim slučajima. Man. Posle ovakvih kampanja, ovako brutalnih kampanja, neki kreten, neki nenavođeni projektil, i to je ono što režim želi, će ga sačekati. Ja hoću samo da kažem ovom prilikom koliko je to sve izrežirano, koliko je to sve ispinovano, koliko sve to nema veze sa istinom, ali to nikada ne može da spreči budale da nasrnu na bilo koga od nas. Na Dinka Gruhonjića je pre neko veče nasrnuo neki lik, tamo im postoje video snimak, video sam, gde mu govori upravo o tome kako te nije sramota da se ti dičiš imenom Dinka Šakića. Da. Pritom čovjek to što ti kažeš rekao autoironično, već je propatio zbog toga. Druga stvar, dobio ime po književniku Dinku, njegova majka je tako dala ime. Nije uopšte bitno, bitno je da niko normalan ne može da pomisli za Dinka Gruhonjića da će da hvali Dinka Šakića, pošto je čovjek antiratni aktivista. Pritom ne samo to, nego njegova porodica je, za razliku od Vučićeve porodice, stradala u logorima NDH i tako dalje. Ali hteo sam, Marko, samo da aktualizujem naš jedan simpatičan slučaj iz tužilaštva, kada smo bili u prilici da svoje generalije dajemo pred čovekom koji nam je pretio. Da, koji je Metkom u čelu. Da, Meta u čelenku. Pritom, on je pre tog susreta sa nama u tužilaštvu samo znao da mi radimo neku emisiju. Posle tog susreta sa nama, on je saznao i naše broje telefona i naše adrese i tako dalje. Ali ono što je zanimljivo, kada je taj čovek branio pretnju koju je izrekao nama, on je rekao da je to učinio zato što smo Marko i ja u svojoj emisiji pozivali na smrt predsjednikovog sina od raka. Pa tako su mu stranci rekli da kaže. I sad ja stvarno ono, odmah sam odreagovao i rekao sam tužiocu, evo vam sav DLZ je dostupan na netu, pogledajte, pronađite, ako je to, ja sam stvarno spreman da idem u zatvor i da snosim odgovor. Nikad u životu se sa takvim stvarima nismo igrali, ali to je dokaz kako oni rade. I nadrljala je i Ana Lalić Hegedić, znači to je, evo sad videli smo izvinjam se kolegi Savatović. Savatović, drugi put je već, ali čovjek je toliko hladan kao špricer da ljudi njemu tek ne možete ništa. Ali, Marko, čini mi se da novinari koji dovoljno ne govore o svojoj bezbednosti i koji se ne obraćaju kome treba, oni će i dalje biti žrtva sve dok ne dođe packa sa zapada, pre svega. Ono što moraju ljudi da znaju, to je da je velika stvar da jedna takva organizacija kao što je Međunarodni PEN drži oko na Srbiji, ali moraju da znaju takođe da PEN će da zaštiti onoga ko je objavio makar jednu knjigu, udžbenik, knjigu eseja. PEN je stao odmah u zaštitu Elene Koposove, koja je za malo bila izbačena iz Srbije, pa na kraju nije, ali ne samo naš PEN, Međunarodni PEN, nego svi PEN-ovi, jer Elena ima preko 50 prevedenih knjiga. Ona je ozbiljan književni radnik. Dakle, da bi bili pod zaštitom PEN-a, ova emisija mora da ima bar jednog književnika, odnosno ne jednog objavljivanog autora, kako se to kaže. To je slučaj sa Jovom Bakićem, koji je autor nekoliko udžbenika. Isto je slučaj i sa pijanistom, isto je slučaj i sa Dinkom, koji ima, koliko ja znam, dva udžbenika i jednu zbirku priča. Ono zbog čega smo mi ovde došli, to je zato što je PEN-u je jasno da su ovde novinari u mnogo većem problemu. Safe Journalist, International Press Institute, European Federation of Journalists, svi oni znaju šta se dešava u Srbiji, svi oni odmah reaguju čim bude neki napad na novinara. Ali ono što moramo mi biti solidarni. Znači, moramo biti solidarni, evo kao što smo ti i ja solidarni prema drugima, a kao što nisu naši mediji prema nama u nekim slučajima, kao što je, na primjer, slučaj od svetskog značaja, a to je da sam bio jedini govornik iz Evrope, uz koleginicu iz Kube i koleginicu iz Palestine i koleginicu iz Mijanmara. Nas četvoro smo govorili o PEN case listi za 2023. na kojoj je 122 najugroženijih autora širom sveta. Niko nije, ja ne znam zašto, mislim možda je manjak radne snage ili ne znam nija šta, osim, dakle, Cenzolovke, a zatim su i neki portali prenijeli to,
čisto da bi se znalo šta se dešava, mi smo molili, jel usta moja, hvalite me sami da u ovoj emisiji... Od trenutka kada sam počeo da se bavim ovom profesijom, uvek sam dao ona značaju tu solidarnost novinarsku. Moraš da budeš solidaran kada pripadaš nekoj grupi. Ti i ja ćemo ostati kraj. Solidarni i bit ćemo ono, solidarni. Naravno, ne tražimo, ono je... glupo je da mi tražimo solidarnost nad našim slučajevima, ako neko osjeti da treba, mi, slobodno. Dovoljno smo mi glasni da umemo da graknemo kada treba i s tim u vezi samo eto, želeo bi u Markovo i u svoje ime da svima nama, članovima Nezavisnog udruženja novinara, čestitam 30. rođendan koji je bio juče. Čestitamo. I NUNS je organizacija koja, nažalost, u 21. veku i dalje se bavi bezbednošću novinara, a ne možda nekim stvarima koje bi udruženje novinara trebalo da se više bavi, ali takva je situacija, živimo u takvom vremenu, izvini, takva nam samo, je sedulja. Samo da se zahvalimo Anemu i Verenu Matiću koji su organizovali dakle, bezbedni novinari i ima još dva heštega, pretnja je pretnja i leksikon pretnji i naš hešteg ućutati nećemo. Dakle, da. U sve to i ti i ja smo pisali tekstove za bezbedni novinari.rs. Te tekstove je preneo javni servis. Dakle, opet Veran Matić dakle, radi puno na tome, pomoć uz podršku Europske unije, da ono što se dešava novinarima u Srbiji bude vidljivo. I da se zahvalim prvom mediju i nekoliko dana jedinom koji se osvrnuo na ovo što se dešavalo u Pen Centru, to je In Media Inđija. In Media Inđija, da. E, sad... Ako imamo sve ovo u vidu što smo govorili o kakve su pretnje novinarima i pod kakvom atmosferom mi živimo, na sve to dodajte najavu Trećeg svetskog rata, najavu istupanja Srbije iz Saveta Evrope i najavu da će Srbija postati nuklearna sila u proizvodnji električne energije. Ja sagledavam rukovodeći se logikom gvozdenih determinizama. Smatram da smo svakoga dana sve bliže velikom svetskom sukobu, najvećem u istoriji, koji će odneti, koji može i plašim se da će to da se dogodi, da odnese i više života nego čak drugi svetski rat. Vi idite sa tim, a onda ćemo da vidimo hoće li Srbija da ostaje ili neće da ostaje u Savetu Evrope. I ni to nećete saznati pre nego što ovo uradite. Pa da vidimo, možda vam se više sviđa da imate Prištinu u Savetu Evrope nego da imate Beograd i Srbiju. Vidjet ćemo. I onako to organizacija koja odlučuje... Dakle, to je jedna od opcija, da mi izađemo iz Saveta Evrope. To je jedna od mogućnosti svakako. Bez nuklearne energije mi nećemo biti u stanju da preživimo i dolazak veštačke inteligencije električnih automobila. Naša sve veća lenjost po pitanju iskopavanja otkrivki uglja, neophodnost da se odričemo fosilnih goriva, nuklearne energije, zelena energija i sve drugo nas stavlja u poziciju da ćemo morati da menjamo naše zakonske norme. E, moj gvozdeni determinizmu je. Ja sam proverio šta je to. Šta znači gvozdeni determinizam? To je učenje... Logika gvozdenih determinizma. To je učenje, znači samo determinizam. Gvozdeni to je da je on čvrsto uveren, da je sve determinizam. Dakle, sad sam se podsjetio, to je filozofsko učenje po kome nema slučajnosti, već je sve posljedice uzročno posljedičnih veza, kao i njegovo buduće hapšenje. A, dakle, kada kradeš, švercuješ, otko znaš šta sve ne radiš, jednu trenutku, po zakonu gvozdenog determinizma, morat ćeš da platiš. Jel? Platio je Skobar, platio je ovaj, onaj. Na kraju, pre ili kasnije, plati. Svako plati. Pa tako, i veliki glavni šef, ili već kako se sve zove. On, kao i svaka baba koja se bliži sudnji dan, jel? Na ovaj ili na onaj način, bi voleo da svima dođe sudnji dan. Zato on ovo lupeta. Znači, on bi voleo da dođe do nuklearnog rata. To su njegove želje. Znaš, jedini način na koji on će da izbjegne možda zatvor ili neko međunarodno gonjenje, to je da dođe do, brate, nuklearnog holokausta. Znaš, ajde ako...
sada svi. To je njegov, ovaj, to je njegova logika kada je reč ovaj, o nuklearnom o ratu. Ne, jel, on je rekao trećem svjetskom ratu u kom će da pogine više. Ljubi, on bi voleo. You wish. Ovaj, ja, s kime? Ja gledam ko mi normalni se nadamo, radio. Razumeš, da se to neće dogoditi i očekujemo. Više puta je bilo u 20. veku, posle drugog svjetskog rata, situacija koju su zaista mirisale na treći svjetski rat, pa su se izbegle. Tako se nadamo da će i sada da se izbegne, bez obzira na to što je Rusija izazvala jedan rat, dakle kad Rusi, ali bili su i u ratu u Afganistanu, pa opet, znači nije bilo trećeg svjetskog rata. Neće biti trećeg svjetskog rata, nego ćeš ti da odgovaraš za svoj kriminal. I zato si se uprpio i zato sada baljezga i plaši ove svoje kretene, razumeš, koji ga obožavaju i koji slepo veruju u to sve što lupeta. I brzo samo ovo što se tiče nuklearne energije, on je samo iskoristio jedan susret gde može da ode da se uvuče u dupe Makronu. Jer da se podsjetimo, francuska policija je otkrila ko je Oskar, jel? Odnosno ko je Edo i ne znam ja kako se zove već ovi Stefanović, Parezanović, ne znam ja. U svakom slučaju, ono što je ovde treća stvar, to je Savet Evrope. Dakle, mi ćemo napustiti Savet Evrope samo da bismo preduhitrili da nas odatle izbace. Znači, ako postoji informacija da će neko da nas šutne u dupe iz Saveta Evrope zato što smo ruska podguzna muva, jel? Zato što uporno nećemo da se svrstamo na ispravnu stranu u ovom sukobu, zato što nećemo ni da štitimo, nego izbacujemo svoje ruske izbjeglice, jel? Zato što igramo sa Rusima prijateljske utakmice, još samo fali da zajedno sa Rusima i mi optužujemo Ukrajinu za teroristički napad islamske države na onaj biskup. Jedini smo mi u Evropi čestitali, ne mi, nego predsjednik naš je čestitao Putinu pobjedu na izborima. Da, dakle, pošto je Rusija izbačena iz Saveta Evrope, jedina zemlja koja je izbačena iz Saveta Evrope, mi možda možemo budemo druga. Nismo u Evropskoj uniji, nije nas toliko teško izbaciti, jel? Dakle, ako je on čuo, ako mu neko rekao, slušaj, bre, alo, izbacit ćemo se sad od Evrope, on je rekao, čekaj, ajde, zbog ovoga i ovoga i ovoga što treba da vam dam, da mi kao sami izađemo. Vi, ajde, što pre, ubacite Kosovo. Ovo što se tiče rata, to sve si rekao, nemam potrebe, bilo šta da... Baba. Ja, znači, baba narikača i ja sam apsolutno siguran, daj Bože tako da bude, da ne bude nikakvog trećeg rata. Tako, Nenade, optimizam. Što se tiče Saveta Evrope, ne bi me iznenadilo, ali znaš, mislim da od toga neće biti ništa. Jer vidi, uvek možda mu postaviš pitanje, a čekaj, što je Srbija nije napustila Međunarodni olimpijski komitet kad je Kosovo postalo član? Što je napustila FIFA i UEFA pa da igra sa Rusima, ja ti kažem, i Severnom Korejom? Samo ako, ako spremaju da nam daju nogu u dupe, tako ćemo to mi da izađemo. Ako bi oni nama dali šut kartu, to bi onda bila velika posljedica koju bismo, ja mislim, najviše mi koji nismo na njegovoj strani osjetili. Kao znači, i obično. Od medija i od svega drugoga, tako da to ne bi voleo da se desi zbog normalno, nas. Jer, znaš, dok imaš taj Savet Evrope, imaš nešto, bez obzira što kaže Vučić da taj Savet Evrope nije o čemu nuči, ja ipak nisam tako decidan kao on. I na kraju što se tiče nuklearnih postrojenja. Znači, Srbija kaže da neće da preživi. Neće da preživi. Ja kad pomislim, Marko, da je na čelu tog nekog, ne znam, nečega o nuklearnoj... Nuklearnog tela. Nečega bila, nekog nuklearnog... Bila Maja Gojković. Ja nekako stvarno želim da Srbija nema nikakve veze sa nuklearnom energijom. Sve dok ova zemlja ne postane iole normalnija, i dok u ovoj zemlji kelneri, kondukteri, koji su sve časna zanimanja, ali ne mogu da budu na rukovodećim mestima koje donose važne i bitne odluke u ovoj zemlji. Prema tome, on samo pronalazi način da dodatno iritira publiku u Srbiji, iritira publiku u Evropi, uradit će sve i deliverovat će sve ono kako to stranci budu hteli, svima je nama jasno. Njegova najava da će promeniti pristup pregovorima o Kosovu, izbor Ane Brnabić za
predsjednika Skupštine Srbije. Meni sve to govori da on polako stavlja tačku i na kosovsku priču, evo živi bili pa vidjeli, da je to taj gvozdini determinizam polako dovodi do toga. Tako je normalno. Tako da ljudi... Gvozdini determinizam je doveo i do bombardovanja. Naravno. Jedino što nama i u što mi treba da se uzdamo, to je zdrava pamet. I to moramo da, koliko god bilo teško, Mare, moramo to da nađemo u sebi. Znaš, kao da se nadovežem i na tebe, kao i na to da ovih 30% koji ne izlazi na izbore, barem polovina od njih prelomi i izađe ovoga puta, jer gvozdeni determinizmi u tumačenju Aleksandra Vučića doveše do toga da ćemo veoma brzo imati mi neki slučaj srpskog Navaljnog, a što nikako neće biti dobro. Dobro, idemo dalje. Evo, za promjenu nemam repliku na repliku. Marko je pomenuo Oskara. Oskar se konačno autovao, tako da nemojte ništa da brinete. Svi znamo ko je Oskar, međutim, i to uvek kod njega ima ono ali. Znači, vi jeste ovaj glavni šef iz ove komunikacije. Možda jesam, možda nisam. Pretpostavljam da jesam. A što se tiče Oskara, vidite, tu imamo još nedoumice. Međutim, mi nismo 100% sigurni, iako je izgledalo da pričaju o meni. Zato što govore na mnogo mjesta i o Vučiću. Na osnovu tih komunikacija, pošto su naše službe mislile da sam Oskar, da bi trebalo da budem ja, je pripremano moje ubijstvo, tobož, kao da sam Oskar. Međutim, kada su oni ispitani, prihvatili su u zatvoru, i taj njihov glavni šef je prihvatio u zatvoru da ide na poligraf i prošao je na poligrafu. Zato mi imamo delić sumnje i dalje. Da li ste vi taj Oskar ili niste? Dakle, vi niste, ne znate sad. Pa ja sam vam rekao, nema tu ništa protiv Oskara. Dakle, nema tu ništa kompromitujuće za Oskara. Naprotiv, jer je valjda lepo kada kriminalci ovako loše govore o tom čoveku. A kad se samo setim kako je skičao da on nema ni Viber ni Sky, to je bila njegova prva reakcija kad se pojavio Oskar, i hvala mi nije rekao, jer sam ja rekao da ne moraš da imaš Sky, matori, da bi te... Da bi bio Oskar. Da bi bio Oskar, da bi te neko nazivao Oskar. Da li kriminalci, da li ima i kriminišućih stvari Oskaru, to od sudija Milimir i slični njemu, onaj sa naslovne strane radara, koji nemamo, nažalost, ovde. Raspravo da to opet da, sve. Dakle, oni neka odlučuju tužilaštvo, neka vidiš ko je Oskar i glavni šef. Ja ovom priliku, pošto smo mi prvi provalili to, neću da komentarišem njegovo baljezganje, nego bih se osvrnuo na jedan slučaj koji nema direktne veze sa ovim, ali jeste reč o teškom krivičnom delu, koje možda i za sebe ima i neku organizovanu zaleđinu. To je slučaj smrti našeg sugrađanina, odnosno Mladenovčanina, gospodina koji ima 74 godine, koga su mučili i ubila tri cimera iz ćelije u Padinjaku. Klinici od 20 godina. Gde su svi zajedno ležali, on zbog bacanja petarde, oni zbog nekih Savuči. Još većih sitniča. Jedan zato što nije imao da pokaže ličnu kartu. Ležali su 10 do 30 dana svi. Ja nisam, znaš šta, Nenade, jako je zanimljivo da sva trojica dolaze iz jedne socijalno ugrožene grupe, te ja, znaš, nisam siguran da možda socijalno, pisao sam pre dve nedelje o tome, da oni koji su socijalno najugroženiji, oni koji jure sigurne glasove, koji prodaju svoj glas za 2 do 5 hiljada dinara, da se njima ne isplati da idu u zatvor. Moje pitanje je, za upravu za izvršenje krivičnih sankcija koja je panično počela da smenjuje te tog Bukvića koji je bio upravnik Padinjaka, te ne znam nija kakve čuvare. Mene zanima kako tri lika koja su iz istog grada, iz Lazarevca, koji se međusobno poznaju, koji leže u istoj sobi, u istoj sobi za tri različita dela, iz tri različita vremenska perioda. Ko je za to odgovoran? Da li postoji neka, da li je to njima hotel? Da li oni možda zatvor vide kao hotel? Da li socijalni slučaj, dakle, koji ima kriminogenih sklonosti,
ode, ne, reši da napravi namerno prekršaj, onda ga s još dvojicom pajtosa, da mu ne bude dosadno, strpaju u istu ćeliju, u padinjak gde se okopava kukuruz, da koji nije, razumeš, CZ i tako dalje. Ovaj, onda se oni izbahate posle sedmog puta, jer mi ne znamo koliko puta su ti momci ili neki drugi momci zajedno ležali, za različite, pa čak i da su za isti prekršaj, ti ne stavljaš saučesnike u istu ćeliju. Nikad. Dakle, izbahatili se, brate, i onda ovome gurali metlu i ne znaš šta mu sve nisu radili, dok Nesić ih nije umro, i to u februaru. Mi ne bismo za ovo ni saznali, možemo samo da poželimo da taj čovjek koji je bacio petardu 31. decembra 2020. s terase i nije imao pare da plati 30.000 dinara, je mislio da odlazak u padinjak znači povratak odatle. A nije značio, nego je značio dolazak kod tri dripca koji leže zajedno u padinjaku ko u hotelu da bi im bilo lakše i lepše zimi. Sigurno sa znanjem uprave zatvora i čuvara i ko zna sve koga i ko zna po čijem nalogu. To je ono što mene zanima. To su naši pustih, brate, tamo. Skupljali su nam glasove, doneli su nam... Brate, ne znam šta su i ko su. Onaj koji je odgovoren, osim trojice ubica, ko će sad odu u hotel druge kategorije, to su oni koji njima organizuju boravke u zatvoru, koji njima očigledno liče na hotel, u kome, eto, ko zna koga sve maltretiraju, videli smo da je ovaj čovjek poginuo. Dakle, ono što se... Moramo da budemo načisto, ljudi. I kad je reč, sasvim slučajno se desilo da Ida Ćorović tog petka, te nedelje, bila ispred zatvora u padinjaku. Dakle, to je ono što sam više puta upozoren. Ne sme niko da ostane iza rešetaka. Nemojte se zezati ni sa prekršajnim kaznama. Nemojte se puvati i junačiti i ići u zatvor jer nećete nešto da platite. Jer vidite šta u zatvoru može da se desi. Može da se ne izađe. Pa će neko da kaže dobio emboliju. Sjeti se onog, zaboravio sam kako se zove, što je završio u zatvorskoj ludnici jer je u SMS-u pominjao Vučića. Ne znamo ni šta je pominjao. Dakle, ovde kada... Feđa Dimović nam je pričao to u Čapcu. Tako je, on ga je zastupao. Dakle, ljudi, saberite se, nemojte da se nasankate i da se junačite, molite za pare ako nemate da platite. Ta ovaj čovjek nije imao koga da moli da plati javno, ali mi makar možemo, ako dođe do takve situacije, do nekog prekršaja, evo videli smo kako se odgovara za prekršaj. Tako što, znaš, ono gospoda koja sede u zatvoru kao u hotelu, uvate i ubio te. Da. To je jasno. I ajde, kad smo već u ovim mračnim temama, da pomenemo i to da smo evo doživjeli da točak sa gradskog autobusa u sred Beograda ubije ženu. Tako neka, eto, valjda neku u ovoj zemlji... Znaš šta smo još doživjeli, Nenad? Doživjeli smo da hitna pomoć Zvezdara neće da dođe devojci koja je dobila napad asme, pa su zvali, zovite dali Kaluđericu i nešto, jer je to neki mali mokri lug, ne znam ja šta. Dok su oni smislili ko će da dođe, devojka je umrla. To se sve desilo u poslednjih 10 dana. I to je u Srbiji koja se sprema za skok u budućnost. Pa da. Da. Zato što u budućnost... Budućnost pripada gozdenim, samo njima. Gozdenim determinizmom pripada samo njima, a na duži period ni njima, jer na kraju krajeva pre ili kasnije svi crknu. E, rukovodići se tim gozdenim determinizmom, naš predsjednik je već objavio rezultate izbora 2. juna u Beogradu. Pa danas bi SNS samostalno sa ovom listom Beograd ne sme da stane bio na 55 mandata. Samostalno, bez SPS. 54 ili 55? Bliže 55. Preko 44%. A oni? Značajan pad imaju. Oni imaju najveći pad. I dalje se, na moj žalost, visoko drže i Nestorović i posebno moje najveće razočaranje u politici Jovanovića. To je to. SNS bi imao 5 mandata više. Najmanje 5 mandata više, možda 49 6. ste imali 17. Da. Decembra. A SPN? SPN je šta? Srbije protiv nasilja. Oni bi imali manje.
Manje od 43 koliko su imali? Mislim da su imali 44. Mislim da su imali 44, imali bi 3 manje. Eto, Mare. U ovo ime želeo bih da apelujem na... Jer ovo neću komentarišem, ovu propagandu. Želeo bih da apelujem ljude da potpišu peticiju. Podelio sam je na... Naći ćete tu peticiju Viktimološkog društva Srbije da se 3. maj proglasi danom sećanja na žrtve masovnih ubistava koje su u ovakvoj Srbiji koju napravio ovaj ludak i njemu i njegova ekipa su se desila dan za danom 3. i 4. maja prošle godine. Dešavaće se očigledno još, zato što ništa nije uređeno na kulturi sećanja. Tek 4.000 ljudi je potpisalo ovu peticiju. Mislim da treba da je potpišemo svi. Pronađite je, dakle, nije to teško pronaći i još manje je teško potpisati. Nema čega da vas bude strah. Znači, nije to peticija u kojoj tražite smenu Oskara, hapšenje glavnog šefa. To je samo peticija u kojoj ćemo da tražimo svi zajedno da se 3. maja sećamo svih onih koji su pobijeni 3. i 4. maja ili, ne daj Bože, i u buduće. Eto, a ti, jel imaš nešto? Ma šta, svi na Beogradski izvije? Jao, Nenade, slušaj, da mračim, brate, ja. Zarazio si me, brate, time. I sad mračim ja celu, cel prvi deo emisije. Slušaj, imam jednu foru, ali neću da je odajem. Provalio sam, ozbiljne se mahinacije rade za Beogradske izbore. Dakle, i moj optimizam je počeo da posustaje. Otkrio sam nešto što niko drugi nije provalio, jer ja ne znam šta rade ovi novinari, šta rade opozicija, ali ja neću da kažem. Ja ću u svojoj kolumni to da otkrijem, jer hoću ja da budem prvi put nekada, ne samo da komentarišem. Da. Svi ćete se iznenaditi šta rade, ali to što rade zaista nije razlog za optimizam, već naprotiv. A da. Te, ajde, ja neću da budem pesimista, rekao sam ti samo, ali neću nikome da delim nikakve lekcije, neću da ništa pričam šta i kako je, samo ću ja pozivam na izbore. Idemo na izbore. I to nema ništa drugo, dok se to ne desi, dok se izbore, ne izbore, glasamo svi, ne raspišu. Za SPN, što ovaj ne znam šta je, i za druge, i za Nadu. Šta imamo? Imamo SPN, imamo Nadu, možda će to sve da, proglas možda. Pa vidjet ćemo šta Borisa će biti. Imamo Borisa Tadića, da, a možda će sve to zajedno da bude na izborima. Samo što, koliko sam ja shvatio, proglas insistira na popravljanju uslova i bez popravljanje uslova možda i nećemo ići na izbore. Možda će bude velika blokada, nikad ranije niđena u Beogradu. Ali ja hoću samo da posebno apostrofiram naslovnu stranu Danasa, gde se spominje taj čuveni Vlado Georgijev, koji je dečko prso, ljudi stvarno manje alkohola. Nije to manje alkohola, brate. Nego je sada popularno pljuvati po Danasu. Njega je povela, da li, ne znam kako, na koji način, da li pomoću opijata ili bilo čega, masovna histerija da smo mi antisrpski mediji. Dakle, ako je neko prosrpski mediji i ko se bori za dobrobit ove zemlje, to je ova emisija pre svega, dobar, loš, zao. Ali evo stvarno ja, mislim... Ja ću da obratim pažnju na ovo. Braćo i sestre, neka vam je srećna nova predsjednica Skupštine Čale. Biće šou, konačno će Skupština biti zanimljiva. Znaš, zavisi, bit će to komedija, komedy show. Da, vidi, ona ne ume ni da čita, ne ume ni da ništa, ne govori, priča. Znači, ne. Ona jedino što ume da piše. I eventualno engleski ume ne da piše. Ne piše, oni drugi pišu. Brate. Pa ne, ume eventualno to. Razumeš? Možda, da se potpiše. Kako će da pročita ono što je čale. Napisano? Čale, ja sam Čale. Hoće da potpisuje sa Čale odluke koje donosi. Odluku ne, o raspisivanju. Raspisujem izbori za 2. juni. Č. Dobro, ajde. Tako, ništa, idemo na kratak. Daj mi olovku, molim. Dobar. Loš. Zao. Braći i sestre, sa nama drugi put u emisiji sociolog i narodni poslanik Borisav Bore Novaković, a sa njim prvi put u Dobar loš zao, Oskar! Dobrodošli obojica. Hvala. Kako ste? Protivno svim okolnostima, dobro. Čestitam na ulasku u parlament, čestitam na borbenosti u parlamentu, čestitamo na borbenosti u parlamentu i čestitamo na predsjednici Skupštine. Verujem, ajde da pođemo od toga, Boro. Prva... To mu je šefica sad. Prva borbena nedelja je za tobom i za opozicijom, pa i za ovima preko puta. Rezultat Čale na mestu predsjednice Skupštine. Pa jeste, oni imaju taj manir. Oni praktično inaugurišu tu kulturu konflikta.
i svako ko je spreman da vređa, nipodaštava, omalovažava, taj je kod njih favorit. Dakle, oni uvek biraju jastrebove. Oni nikada ne biraju one koji su umereni, odmereni, smerni, razložni, razboriti, što bi trebao da bude psihološki kapacitet i odlika nekog ko treba da predsedava parlamentom. Oni ne biraju nekog ko je spreman na kompromis, nego nekog ko je isključiv, što je opet, jel da, nešto što ne bi trebalo da bude karakteristika predsednice parlamenta. I napokon, zaista, kad je u pitanju opšta kultura, ja sam bio zaprepašten. U jednom trenutku sam razmišljao na koga me ona najviše podseća. I onda sam se setio ovog lika sa arme i specijalnog vaspitanja, jer ona ima neku vrstu ono džiberskog slenga. To nema čak ni na ulici više. Ili ga ima u forenzičkim tragovima, onim kriminalnim delovima, jel da, društva. Ali zaista, ophoditi se tako, kao što se ona ophodi prema nama, govoriti opoziciji da su govnari, da su podguzne muve, imati tu vrstu vokabulara i sve vreme, umjesto jedne odmerenosti, demonstrirati isključivost, to zaista ne priliči. Ne predsjednici parlamenta, nije priličilo ni kao predsjednici vlade. Ali evo, kažem, oni biraju ekstreme. A da li je priličilo onda toalet papir? Kad ste gađali na kraju... To je bio jedan gest, onako razmišljaš šta da radiš u tom trenutku. Znači, mi dolazimo da raspravljamo. Oni nam onemogućavaju, dakle, ne dozvoljavaju uopšte da dođemo do reči i sada razmišljamo o tome kojim gestom da iskažemo nezadovoljstvo. Okej, zviždi se. Okej, dobacuje se. Okej, udara se poslovnikom o klupu. Ali nekako nam to, da tako kažem, u simboličnoj ravni još uvek nije dovoljno jako i onda je nekome palo na pamet da donesemo toalet, papir i da na taj način pokažemo svoje nezadovoljstvo. Što bi rekao Vučić, da ukradete toalet, papir. Iz zgrade parlamenta. Da, ne, ali smešno. Nije, pazi, toalet, papir nigde ne piše da može da se upotrebljava za veliku nuždu. Ovo je možda bila još veća nužda. Dakle, bila, unutar zgrade parlamenta je iskorišćeno. Znaš, kada imaš number one, number two, ovo je bio number three. Čale, ona meni ne liči na jastreba. Ona prvo ima to što ti kažeš, jeste malo liči, ali Sarma, odnosno Ratko Tankosić, uh-huh, koji ga je glumio, ipak predstavljaju autentični uličarski lik. Ona samo liči, ja mislim da ona imaš prah feler, da ona ne ume da govori normalno. Uh-huh. Jel da to kod nje dovodi da oni govore tako iz fazona, uličarski, a ona se ponaša uličarski, a govori nemušto, jel, kao što i jeste. Dakle, pa evo pokušao da se seti da li je bio neko gori od nje, jer za Orlića možemo da pričamo šta god hoćemo, ali sada će osoba koja nema kontrolu nad sobom, meni deluje da ona, ako nemaš kontrolu nad onim što govoriš, ona baš nema kontrolu ni nad svojim postupcima. Dakle, pred vama su zapravo teška vremena. Ja. Pa znaš šta, ona je dama i pokušavam da biram malo reči, ali imam utisak da njoj treba ova pomoć u dva aspekta. Treba je profesor logike i logoped, mislim onako. Ona, način na koji ona zaključuje protiva svim pravilima, jel da, ispravnog zaključivanja i napokon ona ne govori razgovetno. Ona sve vreme zavija i ima taj sleng koji, kaže, meni liči na pomalo džiberski. I mislim da ćemo imati problem sa njom. Dakle, ideja je bila, pretpostavljam njihova, da na to mesto dođe neko posle Orlića koji će disciplinovati, koji će se rigidno ponašati i koji će na sve restriktivne načine pokušati da interpretira poslovnik i da unutar parlamenta opozicija ima najmanju minutažu i najmanju mogućnost da kaže šta misli. Ako je to bila ideja, ja mislim da su onda izabrali osobu koja odgovara tom zadatku. Ja se plašim da posle Orlića, koji je bio vrlo grub, netolerantan, dobijamo za spikera neko ko je još gori i da će srpski parlament zaista ličiti na poprište. Umesto da to bude mesto gde se borimo za naklonost biračima, snagom argumenata, činjenica, pa ako hoćete i nekom vrstom retorike koja treba da pokaže određen nivo političke i pravne kulture koje kvalifikuje ovu državu i ovaj narod da krene u pravcu Evropske unije, ja mislim da ćemo imati zaista jedan politički kokošinjac. Imamo samo dva kratka pitanja, Nenade, vezano u vezi sa Skupštinom. Dakle,
Prvo su se vodile polemike da li treba uopšte ulaziti u Skupštinu, pa ste onda ipak i Emanuela Žofreva se pozvao i vi ste ušli dakle, u Skupštinu. Bili ste i u raspravi, pravili ste tamo i čitav cirkus. Zanima me zašto ste izašli iz sale kada se glasalo umjesto da ste glasali protiv Ane Brnabić i zanima me zašto nema potpredsjednika Skupštine iz opozicije. Možda ne bi bilo loše, da li je to normalno, ja se ne znam poslovnik, ali da li je normalno da ako poslanici opozicije nisu prisutni, da se jednostavno ostatak pozicije opozicije nisu prisutni, da se jednostavno ostatak pozicije postavi na potpredsjednička mesta. Tako da čak ni u slučaju, ne znam, završetka Čaleta u Ludnici, privremenog ne nađe neko iz od potpredsjednika koji bi bio iz opozicije na mestu predsjedavajućeg. Pa bilo je dosta rasprava oko toga da li ući u parlament ili ne. Žao mi je ako argumenti za ulazak u parlament nisu bili dovoljno snažni ili nisu bili dovoljno vidljivi ili se nisu dovoljno čuli. Kad ste već ušli u parlament, zašto niste tu ostali da glasate? Da, ja nemam ništa protiv. Ali mi je bilo malo, znaš, bilo je malo da samo s 5 glasova protiv i to ovih Nestorovićevih, zašto ne bi imenom i prezimenom glasali protiv te i takve predsjednice Skupštine? Pa zato što je sve u jednom trenutku kada je u pitanju rasprava bilo obesmišljeno i učinilo bi nam se da je ignorantski odnos prema glasanju u tom trenutku adekvatniji nego da ulazimo. Ok, da smo ušli možda bi se prebrojali, možda bi se vidjelo koliko je poslanika protiv nje, ali ne bi dobili ništa kvalitativno novo. Mi smo prosto sačekali da se otvori rasprava oko potpredsjednika, a onda se dogodila ta vrsta neprijatnosti da nam onemoguće da raspravljamo kog potpredsjednika. A potpredsjednička mesta nismo prihvatili, a nismo prihvatili ni predsjednička mesta u radnim telima Skupštine zato što želimo da prihvatimo samo ono što nam je podrška naroda dala, a to je da se borimo u parlamentu. Mesto potpredsjednika, mesto predsjednika radnih tela pomalo jesu i statusna, kako da vam kažem. Ne mislim da je to velika privilegija. I ne mislim da bismo, uzgred bude rečeno, napravili ni veliku grešku da smo prihvatili mesto potpredsjednika, predsjednika radnih tela. Zašto? Pa zato što je to naš posao. Pa na mjestu predsjednika radnog tela Skupštine nemate vi nikakvu veliku privilegiju. Imate pre svega radnu obavezu. Setite se da je Siniša Kovačević vodio odbor za kulturu. Setite se da je Ćuta vodio odbor za ekologiju. Je li to bilo loše? Ti odbori su bili vidljivi samim tim. Sada neće biti vidljivi. Sada su praktično nepostojeći. Ali ovo je naš gest spram činjenice da su ovi izbori tako pokradeni. Tako je sve delegitimisano. Da moramo praviti gestove kojima dajemo do znanja da u određenim elementima politike ne želimo da participiramo. Participiramo i učestvujemo samo onom što moramo i onome zašto smo dobili mandat od ljudi, a to je da se borimo u parlamentu. To je najkraće. Ono što mene zanima, i to često imam potrebu da kažem, za vreme Slobodana Miloševića postojala je ta neka kultura ponašanje u Skupštini. Postojala je ta neka mogućnost da se javimo jedni drugima, mi novinari i tako dalje. Pa čak je tu bilo, ponekad smo sedeli popili piće zajedno sa Mirko Marjanovićim ili tako sa nekim. Ja imam utisak kada gledam naprednjake u Skupštini da oni nemaju kulturu ni da se jave tamo. Nekome ko nije njihov. Jel se tebi neko javio od naprednjaka, barem iz Novog Sada, kaže... Ne, pa čuli smo kako ga psuju, čovječe. Ne, to okej, ali ono kad se sretnete u restoranu, u hodniku, je li ima to zdravo? Ne postoji nikakva komunikacija. Apsolutno ne. Za vreme socijalista tako nije bilo. Nije bilo. Bilo tu, bilo razgovora, bilo je... Pa bila je opuštenija atmosfera, bilo je čak pomalo i kolegijalnija. I moram priznati da su socijalisti uz sve zamerke koje možemo govoriti o 90. godinama imali određen nivo institucionalne kulture, pravne kulture, retoričke kulture. Bilo je i onda izdajnici, petokolonaši, špijuni strani, jel da? Ali to je bio jedan vokabular i message box, što bi rekli ovi marketingaši, koji su oni koristili kad moraju. Ovo sad što imamo, ovo je jedna potpuno konfliktna situacija. Ovo je jedno potpuno ignorisanje, vređanje, omalovažavanje, podcenjivanje, sve što je drugo i drugačije. I to se ne odnosi samo na parlament, nego na ceo društveni život. Dakle, za razliku od Slobe koji vas je osporavao ideološki,
I u celo, oni su svoje nišanske sprave podesili tako da mogu da maltretiraju i targetuju svakog ponaosob koji po njima i po njihovim ukusima ideološkim zaslužuje da bude napadan. Dakle, nikada se nije dogodilo da se razvije sistem preko kog je moguće pojedinačno targetovati i pojedinačno maltretirati svakog ko je protiv onoga što vlast misli. Dakle, sloba vas osporava u celo, sloba vas osporava kao opoziciju, sloba vas pokazuje kao jel da, sluge ono stranih država i oni koji ne žele dobro Srbiji, ali ovi vas ponaosob maltretiraju sve, dakle, za koje procene da su im opasnost, a opasnost su im svi. Oni ne prave nekakvu veliku gradaciju između onih koji sede u parlamentu i oni koji na terenu svojim angažmanom rade u korist opozicije. Boro, ovo, evo donosi i Oskara i mislim da sad svi znamo, pa čak i Oskar priznao da je on Oskar. Moguće da je i glavni šef. Dakle, istražit će se kakva je uloga glavnog šefa i Oskara. Nadajmo se da će se istražiti, jer ovaj sudija Milimir, kako ga ja zovem, je zatražio od tužilaštva da reaguje. Ti, na primjer, si meni fascinantan, ja te zaista duboko poštujem zbog toga što otvoreno govoriš ko upravlja Vojvodinu. Pominješ Andreja Vučića, Zvoka Veselinovića i još neke tamo, ja ni ne znam, zaboravio sam kako se zovu. Da li bi mogao ovdje kod nas, dakle, da ispričaš o tome kako je Vojvodina? Dakle, vidimo kakav je Novi Sad. Novi Sad je od nekada najmirnijeg i najlepšeg, vjerovatno, grada u ovoj zemlji postao, po meni, jedan od najjezivijih i najopasnijih gradova. Vidjeli smo šta se dešava Dinku Gruhonjiću, ali ne samo to, sprema se Novi Sad na vodi, vidjeli smo šta se dešavalo na Šodru. I opasnosti su zaista velike. Šta se to dešava zapravo sa Vojvodinom? Pa ja imam utisak da to nije toliko fenomen Novog Sada koliko novosadskog SNS-a. Dakle, Novi Sad je kakav jeste. Grad umerenih, odmerenih, razložnih ljudi koji su mirni. U Vojvodini imamo taj pomalo ravničarski, sedativni, letargijski mentalitet. Ima kada, jel da? I nije se u tom smislu Vojvodina i Novi Sad bitno promenio mentalitetski. Ali kada je u pitanju SNS-ova garnitura, to je garnitura koja je potpuno oslonjena na kriminal. Dakle, imao sam prilike u određenom periodu da i donosim određene odluke kada je u pitanju Novi Sad. Bio sam na mjestu gradonačelnika. Nikada se, Marko, ali nikada nije dogodilo. Ni u vreme Mićunovića, ni u vreme Đinđića, ni u vreme Tadića da neko okrene telefon iz Beograda i naloži šta treba da se radi u Novom Sadu. Sada se u Novom Sadu ne radi ništa o čemu odluku donose Novosađani. Bilo da je reč o građanima, bilo da je reč o činovnicima u gradskoj administraciji ili vodećim SNS-ovim političarima. Dakle, odluku o tome šta će se raditi u Novom Sadu, ko dobija poslove, kako dobija poslove, opredeljuje Andrej Vučić zajedno sa Zvonkom Veselinovićem. S tim što Andrej više pokriva političku scenu, Zvonko Veselinović pokriva kriminalnu scenu. I ništa ne može u Novom Sadu da se dogodi a da nema zeleno svetlo, kao u mafijaškim američkim filmovima od Andreja Vučića i Zvonka Veselinovića. A onda dobijate kupovinu glasova, pa vam se pojavi narkodiler Goran Kovačević Goranac, koji je najveći kupac glasova, negde između 19 i 20 hiljada glasova kupuje, pa onda Marko Bosanac Boske, koji isto kupuje glasove, jedan balavac od 27-8 godina u momentu kada dobija posao od elektroprivrede Srbije. Dakle, obratite pažnju, EPS mu daje posao očitavanja brojila. Trenutno imate najviše primedbi iz cele Srbije na uvećanje račune za električnu energiju. U Novom Sadu. Da, firma, dakle, Montop iz Novog Sada, koju vodi Marko Bosanac Boske, koji je lični prijatelj Miloša Vučevića, koji je, kao što znate, kandidat za premijera, ta firma očitava brojila i struju u celoj Srbiji i imate sada uvećane račune. I da vam ne nabrajam kriminalac do kriminalca, ne postoji ni jedan novosadski kriminalac koji nije uključen u kupovinu glasova za SNS. Svi imaju svoje kvote, svi imaju deo kapilarnih glasova i u Novom Sadu od 2012. do danas SNS nikad na pošten
i fair način nije dobio izbore. Podsjetit ću vas, 2012. kad dolaze na vlast, SNS u Novom Sadu ima podršku 16% birača. To je njihova mera. Dakle, tih 16%, to je nekakva baza. Sve ostalo je malo, moram priznati, autoritet Vučića, koji je veći od prosečnog, jel da, funkcionera, uključujući i Miloša Vučevića, a najvećim delom je to kupovina glasova na najbrutalniji način. Pa dobro, Boro, ali šta možeš da uradiš da sprečiš to uoči izbora u Novom Sadu? Pa mi to već činimo. Šta? Ja ću vas podsjetit ću vas samo na sledeće. Kada smo išli kao Ujedinjeni, u Novom Sadu smo osvojili 21%. Kada smo išli kao Srbija protiv nasilja, kada smo napravili jedan širi front, organizovanije, bolje pokrivanje biračkih mesta, snažnija kampanja, u Novom Sadu smo proknjižili 34%. DSS je proknjižio 6%, zajedno to je negde 40%. Ljudi, dakle, Novi Sad je pred padom iz vizure SNS-a i obrnuto. Pobeda opozicije u Novom Sadu je potpuno realna. Dakle, kada ta 34% ujedinite sa ovih 6%, to je 40%, a ostalo je još dosta glasova koji su pali iz onog dela opozicije koji nisu prešli cenzus. Ako u Novom Sadu napravimo sinhronizovan, jedinstven nastup opozicije, i ako uspemo da Srbija protiv nasilja bude samo jezgro, a da dodatno ukrupnimo opoziciju i da pokušamo da napravimo referendumsku atmosferu i da napravimo dve kolone opozicija vlast, ja vas uveravam da je pobeda u Novom Sadu potpuno realna. Kao što je u Nišu pobeda realna, jer su osvojili 31%, jer imaju razuđeniju političku scenu, bit će i grupa građana i mislim da u ukupnom zbiru i u Nišu imamo šansu da pobedimo. Ne ljutite se, nekako je beogradska kampanja progutala i republičku, i novosadsku, i nišku. To sam upravo htio da kažem. Pa da, a čini mi se da su to sredine koje pokazuju nesumnjiv potencijal. Mi smo ostali potpuno skrajnuti i napravili 34%. Dobro, možda to i nije loš. Iz ove perspektive ne, zato što se pokazuje da taj potencijal može sada da bude poentiran. E, Boro, ali moram da te pitam sljedeću stvar. Mi imamo situaciju da znamo da su beogradski izbori 2. juna. Aleksandar Vučić, kad ste vi tražili vanredne parlamentarne igre i beogradske, uvalio vam je i polovinu lokalnih. Niko se nije bunio, pristali ste na to da je. Da li ćete pristati na to da izbori u Beogradu budu 2. juna, a izbori u ostatku lokala 3 ili 4 nedelje posle toga? Ili isti dana? Ne, isti dan ne. Isti dan ne može da bude. Nemaš zakonsku mogućnost više da bude. Ne mogu. Ne može. Ponedeljak prošli je bio posljednji rok kada bi ovi trebali da podnesu. Moramo da raspišu. Da. To je. Boba Sjanović je to pričao. Pa znaš što, teško mi je da odgovaram na hipotetička pitanja. Ne, ali... Prvo, do 2. Objasni juna... Objasni mi zašto bi neko koji ceo život spaja izbore, zašto bi ih sada u roku od 2-3 nedelje, 4 razdvojio? Da bi pobedio u Beogradu. Vrat. Pa znam. Pa, onda džaba tvojih 36 i onih 6. Pa znate šta, ljudi, to je demonska igra. U kom smislu? Zašto polazimo od pretpostavke da sigurno gubimo Beograd? Pa da će to biti zamajac da popadaju ostali. A zamislite varijantu u kojoj u Beogradu, a mislim da se stvara polako atmosfera da se napravi najšira moguća koalicija. Izađemo u širem formatu. Zamislite da deo ljudi koji su u ovom trenutku nestranački možda osnaže i refrešuju tu listu. Zamislite kandidata za gradonačelnika koji također svojim imenom, prezimenom, ugledom i uticajem može dodatno da boostuje to. Ja mislim da beogradski izbori mogu da budu izuzetno neizvesni sa stanovišta vlasti. I ako oni polaze od pretpostavke da izbori u Beogradu treba da budu prvi, i polaze od pretpostavke da je veća verovatnoća da će oni pobediti, a mi izgubiti, mislim da ulaze u jednu vrlo rizičnu igru. Za mene će biti centralna stvar pod kojim okolnostima i uslovima dakle, idemo u te izbore, dakle, da li će zaista biti primenjeni oni standardi, one preporuke koje je Evropska komisija, odnosno ODIR, rekla. I onda, pravo da vam kažem, mislim da će bilo koji datum ili većina datuma u junu biti datum u kom možemo da izađemo na izbore, a da se ne plašimo rezultata. Ja bih vas podsjetio,
Mi objektivno izlazimo u nešto težim okolnostima, ali ako mi očekujemo da će on reformisati politički sistem i okolnosti i uslove pod kojima izlazimo na izbore, dovesti u tačku u kojoj može lako da izgubi izbore, to je besmisleno. On to nikada neće uraditi jer je diktator, autokrata i takav kakav jeste. Moramo koristiti svaki trenutak, svaki milimetar pomerati i približavati se pobedi. Jer ovaj rezon, da li izlazite na izbore, ne, setite se. Pa to smo mogli da imamo i pre 17. decembra. Ali mi ne bismo onda imali u Novom Sadu 34%. Što vam garantuje, uz malo popravljanje rezultata, dovoljno je znači samo da u njihovim uporištima smanjimo razliku i da u našim uporištima povećamo razliku i mi smo pred pobedom u Novom Sadu. Da li je to moguće i u okolnostima i uslovima u kojima je on favorizovan? Da li je to moguće i u uslovima i okolnostima u kojima on ima tako veliku prednost? Jeste. Da li je to mučno? Da li je to teško? Jeste. Ali mi moramo ući u igru i tući se i voditi kampanju tako da dobijemo izbore u Novom Sadu. Mare, moram da ti kažem da nisam smislenije odgovor na pitanje o izlasku na izbore skoro čuo. Da, naravno, zato smo zvali Boru u emisiju. Da, jer slušam i u stvari to je to. Naravno, uvek izaći i boriti se, dakle, nikad se ne predajati. Ja. Nikad se ne predati. Ali ono što, zašto sam samo hteo da kažem, ja sam poznat kao optimista kada je reč o beogradskim izborima, međutim, ono čemu svedočim i ono što sam primetio, na pragu smo novih manipulacija, možda čak i većih i gorih u odnosu na one koje su se dešavale u decembru. Zanima me da li postoji neka komunikacija, dakle, između opozicije, eto, i nekih stranih tela, od IHR-a ili OEBS-a, ili, evo, videli smo da je delegacija zajedno išla u austrijski parlament, što ti ja znam. Dakle, da li postoji određena koordinacija sa strancima gde Evropski parlament, dakle, donio jednu rezoluciju, ali se dalje od nje nije išlo? Sticajem okolnosti se u tom institucionalnom delu nije pomerilo mnogo zato što njih u aprilu očekuju izbori. I zato što je sad teško skrenuti pažnju Evropskoj komisiji, ali je lakše skrenuti pažnju Evropskom parlamentu da se do kraja posvete Srbiji. Dakle, da li postoje kontakti? Postoje. Da li postoji njihova zainteresovan? Postoji. Ali ne možemo očekivati da ona kulminira u momentu kada idu euroizbori. Praktično će biti raspisano i u aprilu meseca. Tako da nećemo biti zaboravljeni, ali ne možemo očekivati ni da budemo u centru pažnje. Pa dobro, to je očekivano negde kada vidimo da definitivno neće biti nikakve međunarodne istrage o izbornim nepravilnostima, jer je Evropa stavila tačku na to. Šta radite? Ajde, neću sada da pitam šta radite na terenu, zato što vidimo da se na terenu radi i to. Mene zanima da se vratimo na organizovani kriminal, dakle, koji je, evo, igrom slučaja, pomoću francuske policije smo došli do toga ko su vlasnici određenih nadimaka u jednoj Skype prepisci. Za drugu Skype prepisku sa klanom Belivuk čekamo, valjda će se i tu pojaviti nešto. Šta misliš, Boro, dakle, kako organizovani kriminal koji očigledno upravlja ovom državom, dakle, nemojmo se lagati, mafija upravlja ovom državom, kako ćemo sa tim izaći na kraj? Da li možemo sami ili moramo da očekujemo ili treba da tražimo možda pomoć Europola, Interpola ili drugih bezbednostnih struktura u inostranstvu? Ja bih rekao i jedno i drugo. Dakle, ne možemo očekivati da nas drugi oslobode i ne možemo očekivati da drugi urade ono što je naš posao. Dakle, koliko god bilo sadomazohistički u ovom odnosu vlast-opozicija, mi moramo činiti sve u granicama svojih mogućnosti da pomerimo. Dakle, moramo imati odrešitost, otresitost i hrabrost da otvaramo pitanja. Dovoljno je samo da se uradi jedna stvar, ona o kojoj je govorio sudija Milimir Lukić. Da, tužilaštvo za organizovani kriminal kaže, dajte, molim vas, Sky aplikaciju, izvolite, dekriptujte i učinite javnim ili pak uzmite u razmatranje, kao tužilaštvo i policija, onaj deo prepiske na Skyu koji još uvek nije objavljen, a iz kog će se moći iščitati da li je čovek o kom govore kao Oskaru i najuticajnijem Aleksandar Vučić ili nije. Pa već imate praktično jednu političku krizu
koja može, ako ne da dovede do pada, da taj pad učini realnim i da ubrza pad. Podsjetit ću vas da su transkripti razgovora odneli s političke scene i Grujevskog iz Makedonije. Transkripti razgovora iz kojih se videla nesumnjiva njegova veza sa kriminalnim strukturama. Potpuno je jasno iz ove Sky aplikacije kada koristi izraz Oskar i kada govore Oskaru kao najuticajnijem čoveku da je mala verovatnoća da je to Marijan Rističević ili profesor Atlagić. Dakle, potpuno je jasno iz konteksta u kom Šarićeva kriminalna grupa govori o Oskaru da je reč o najmoćnijem čoveku, a najmoćniji čovek je van svake sumnje Aleksandar Vučić. Ono što je naš problem, dakle, medijski mrak i činjenica da i vašu emisiju i da objektivne medije i dalje ne prati veliki deo Srbije. Objektivno gledano, od 40 do 60% Srbije nije u doticaju i nije u mogućnosti da čuje sve ove stvari. Zato je i naš angažman u parlamentu jako važan. I zato su rečenice koje izgovaramo i preko RTS-a, koji sticajem okolnosti prate svi, jako važan, jer te rečenice stižu i do onih koji su neutralni i ravnodušni i pomalo rezignirani, jer nemaju veru u to da politika može nešto da promeni u njihovim malim životima, ali što je isto tako važno, stiže i do simpatizera i pristalica SNS-a. I to menja krvnu sliku Srbije. Dakle, ako ja pridobijam pridobijeno i ubeđujem one koji su ubeđeni preko onih medija koji i onako prate opozicijono biračko telo, to je jedno, ali ako informacija stigne preko RTS-a, to je onda u očima mnogih nešto drugo. I zato se trudimo u parlamentu da govorimo potpuno otvoreno da Aleksandar Vučić jeste formalno predsjednik države, ali da je suštinski šef mafije. Zato govorimo o tome da ovom državom ne može i ne sme da upravlja Zvonko Veselinović, koji od strane međunarodne zajednice, kao što znate, sa Milanom Radojičićem, označen kao vođa najveće kriminalne bande u ovom delu Evrope. Zato moramo sve rečenice koje paraju uši, koje su disonantne i koje mogu da poljuljaju poverenje pristalica i simpatizera SNS-a u njih, moramo ih saopštavati za govornicom u Republičkom parlamentu. Boro, a zašto Vučić opet prolongira izbor premijera? Kakve on može nedumice da ima? Misliš, on voli dve vrste situacije. Prvo, on voli pokajnike. To ste videli. Jovanov, ono, izvoli, pričao se. Ali... Dakle, on voli pokajnike. Jovanov je za njega govorio da je ono psihopata predamnom i da je fašista i da moramo ono da se udružimo, jel da, u borbi protiv SNS-a. Ovaj Martinović najgrđe. Nataša Jovanović najgrđe. A drugo što voli... Bulatović. On odugovlači procese da bi svoju vrhušku doveo u nervozu. Onaj ko pokaže nestrpljivost i emociju i želju da bude nešto, on ga odmah skrati. Dakle, on hoće da na određena mesta postavlja one koji pokazuju najmanju emociju, pod A, a pod B pokazuju najveću lojalnost. Tako je otpao, na primjer, Nebojša Stefanović, tipično. Dakle, Nebojša Stefanović, čuveni slina, je u jednom trenutku uobrazio da možda ga zameni i da je on drugi čovjek po snazi i nije se libio da to i demonstrira. Ovaj ga je odmah sklonio. I on namjerno odugovlači da bi dobio tu vrstu psihološkog konteksta. Ko pokaže višak ambicija, gotovo. Onaj ko pokaže manjak ambicija, odnosno prihvati da njegovo mesto bude milost Aleksandra Vučića, a ne njegove ambicije, šta on misli, tako posluži. Pa čekaj, ali zašto je sklonio onda Anu? Zašto je onda Anu sklonio? Pa zato što je očito da pravi preveliku štetu. Mislim, ajde, budemo iskreni. Ona jeste lojalna, ona jeste poslušna, ali toliko je nekompetentna, toliko je iritantna da je procenio da je prevelika šteta. Dobro, ajmo samo ovako blitzkrieg jedan. Znači, imamo najveći favorit je trenutno Vučević, što je bilo i logično predsjednik stranke i tako dalje. Mali ili Vučević? Drugi je, ne, idemo redom. Drugi je Mali. Mada ne vjerujem da bi Malom dao politička zagoljen moć plus ekonomska moć. Zagoljen to je već zezuto. To već... I učenost. Nije Mali, znaš, možda jeste planirao doktorat. A već je begao, znaš, jednom. Da, nije Mali na je. I ono što se vrati iz Amerike. Da. E, treća stvar, to je ono što sam ja rekao Marku. Mare Đurić. Kada je Slina se vratio posle 5 dana iz Amerike, nastao je haos.
Ova je godinama u Americi već. I, ajde još četvrtog. Šta koga? Četvrtog mog omiljenog Vulina. Nemam. Gdje Vulina staviti? A imaš i Orlića. Ako ćemo ne, tako. Orlić biti ministar. Ne, ministar Vojs. Znaš šta sam se iznenadio? Neko nam je poslao sliku kao Edi Radojičić na sednici Saveta bezbednosti ove naše. Nar nije, to je neka stara slika. Ali po ovoj novom... Čuva je se trolova. Da, ali ne, ne, uvek naravno proveri. Ali po slici koju sam stvarno proverio na toj sednici je sedio Vulin. U kom svojstvu ne znam. A dobro, jeste vi primetili jednu vrlo važnu stvar. Samo nemoj dakle, onako, ovih četvora da nas zove pokerasova. Onako kako se promoviš u javnosti, neki od kandidata kao potencijalni tako nestaju. Nestaju, da. Samo trenutak. Dakle, bilo je Marko Đurić. Onda se odjednom pojavi fotografija sa Radojičićem. Što bi rekli u Zagrebu, prekrižen. A onda krene priča oko malog koji je van svake sumnje tamo najkompetentniji kad su u pitanju finansijski tokovi, ne samo zato što je ministar financija, nego zato što ima... Ali onda se pojavi razgovor između njega i Nebojše Šurlana. Niko ne zna ko je Nebojše Šurlana. Skinuli ga pod ostavku. Ali kroz taj razgovor iz kog se vidi da on očekuje od Šurlana da na jedan potpuno nezakonit način obezbedi sredstva za fudbalski klub Crvena zvezda. I spominjanje šefa. Dakle, spominjanje šefa. Dakle, smanjuje mu. Velikog šefa. Velikog šefa spominje. Dakle, vi tačno vidite rad službe. Dakle, idemo, potapamo preko Radojičića Marka Đurića, preko izvesnog Šurlana potapamo ovoga i ostaje jedno ime jednog neupadljivog čoveka iz Novog Sada. Moramo da ti kažem. Fotografija Marka Đurića i ovoga je nastala sasvim slučajno. Znači, to nema veze sa službom, je li tako? Ma, nemam pojma, ja ne znam što ću znači, da, ne da, čuo čisto nešto. Da znam. Ne, nije služba. Znači, po tvojoj logici, tu onda dva kandidata se jasno kristališu. Vučević i Vulin. Da, ali mislim, besmisleno je Vulin. Vulin nema tu znači. Izvinite, ljudi, da li misliš izvinite, molim vas, da li je bilo smisleno da Vulin bude šef BIA? Jeste. Znači, u onom trenutku je bilo smisleno i vrlo opasno. Svakom smo pitali ovdje i svako je rekao, ma sankcije. Nema šanse, brata. Pa to smo se nadali, bili smo optimisti, mislili smo neće valjda. A ne valjam ja kad sam pesimiste, tako. Jer ako Vulin bude šef BIA, onda će neko morati pali iz zemlje. Tako je bilo. Da je to jedini problem. Neko njih sad vri oko direktora BIA i oko ministra pravde, zato što je to u jednom trenutku pomislio da može da bude Đuka Bizon. Jeste. I sad to je stiglo do velikog šefa, jel da Đuka Bizon ima ambiciju da bude direktor BIA i opet je nastala frka. I ako ste vidjeli danas, Đuka Bizon preko ove X aplikacije napada ljude iz SNS-a, naziva ih bitangama i skotovima. Sve koje daju informaciju po njemu, Srđanu Milivojeviću, i oblikuje atmosferu kao da on ima neke ambicije. A Đuka Bizon je zapravo čistač. Sjetite se pet paračkih priča i Harvey Keitela. Da, dolazi on dođe da počisti. Dakle, on je pravni čistač. On vodi slučaj Koluvija, on vodi slučaj Hrkalović, on vodi slučaj ovoga Spalilo i Jovičića koji je uzeo ovaj mit. Dakle, u svim ključnim sudskim procesima, kod kojih kriminalni trag vodi prema Aleksandru Vučiću, preuzeo je Đuka. A zašto Đuka? Đuka je bio šef radnog tela u Skupštini za pravosuđe, bio je u Velikom sudstvu za pravosuđe i bio je u Državnom veću tužilaca. Obratite sad pažnju, advokat opredeljuje sudbinu tužilaca i sudija u slučajevima u kom on kao advokat zastupa klijente, a koji su najosjetljiviji i čiji kriminalni tragovi vode prema vrhu SNS-a. Pa to normalno, ljudi. Znači, vidi, dobili smo jedno ime, koje se sada jasno kristališe za šefa BIA, to je Đuka. By the way, ima potencijala. U ovom nabranju šta je sve Đuka bio, Bora je zaboravio da kaže da je praznio piksle i služio kafe u Srpskoj radikalnoj stranci sve vremena. Ono što smo svi možda zaboravili, to je da Đuka ume da ima i ispade. A i ono što ja pouzdano znam, to je da se preporučivao određenim opozicionim strankama. Tako da ne verujem da će dobiti išta osim ove uloge gde je strogo kontrolisan, ja mislim. Ne verujem ni ja, ali ja vam kažem kako to je. Ali Vučević definitivno je glavni favorit. Da, ja mislim da je on glavni favorit. I sad čemu tolika drama? Pa nema tu drame, vidite, ja vam sad kao neko ko dolazi iz Novog Sada mogu potvrditi, on je najlojalniji član ganga Andreja Vučića.
Dakle, ne postoji ništa što je Andrej Vučić želeo u Novom Sadu, a pazite, on je gubernator i Novog Sada i cele Vojvodine. I Andreju Vučiću je kao utešna nagrada koruptivna pripao i Novi Sad i Vojvodina. Dakle, ne postoji ništa naspram čega se suprotstavio Miloš Vučević kada je u pitanju želja Andreja Vučića. Kao utešna nagrada zašto? To me od uvijek zanimalo zašto je Andrej Vučić, za koga se dakle priča, ti pouzdano tvrdiš, šef Vojvodine. Dakle, praktično... Izvini, to se vidi iz transkripta razgovora. Ako uzmeš slučaj Mališića, Slobodana Mališića, načelnika SUP-a u Novom Sadu, pogledaj, njemu sude. Ti tačno vidiš da on ima komunikaciju sa Andrejem Vučićem, sa Zvonkom Veselinovićem i sa Milošem Vučevićem. Pokušavajući da se izvuče. Pa, a što bi se obraćao Andreju i Zvonku i Milošu Vučeviću ako su nebitni? Ne, šta su oni zapeli za Vojvodinu? To mi je zanimljivo. U pa zato što Vojvodina Kosova, ima... Andreja iz Komnice, zato što, kada je u pitanju kriminal, Beograd je iz njihove vizure jedan zverinjak u koji ne mogu tako lako da uđu. Oni su procenili da je mentalitet i Novosađana i Vojvođana nešto blaži, mekši i da će moći brže da zagospodare, nažalost to se ispostavilo tačnim, Novim Sadom i Vojvodinom. Ali ću vam reći i ovo. Time je toliko ugrožen i narušen dignitet, dostojanstvo i ponos Novosađana i ljudi u Vojvodini da će im se to jako razbiti u glavu. Jer to da poslove po Novom Sadu deli Andrej Vučić i Zvonko Veselinović i da reketiraju ljude po Novom Sadu, zna ceo Novi Sad i zna cela Vojvodina. Pretpostavljam da su i ekstremni desničari pod njihovom kontrolom, ovi što pišu, zapamti ko ti je džed. Sve te varijante, pa to je fake, pa to je njihova kontrakampanja. Naime, oni će pokušati da sve učine, samo da ne pričamo o kriminalu, bahatosti i njihovom prostačenju u Novom Sadu. I vi vidite sada da oni svaki put pokušavaju da zavrte teme koje nemaju nikakve veze sa realnom politikom, nego sa ideologijom. Njihova logika će biti i u lokalnoj kampanji da prevladaju globalne teme, a ne lokalne. Njihova logika će biti da pričamo o snazi lidera, a ne da se lokalni izbori pretvore ono što treba da budu. Odmeravanje lokalnih autoriteta i lokalnih programa. Tako da će sve vreme spinovati i ubacivati neke teme koje nemaju nikakve veze s Novim Sadom, niti Vojvodinom. Dobro, idemo na Magareći kutak. Dobar loš zao, 296. izdanje. S nama u studiju je Bora Novaković, došao u redu na Magareći kutak. Već smo pomenuli aferu toalet papira. Evo da čujemo šta kaže predsjednik Srbije o tome. Ja mislim da su oni pokazali ovo sa toalet papirom i tom idejom da vi ukradete u Narodnoj skupštini toalet papir. Da čak i to ukradete. Govori o vašoj podsvesti, o vašoj potrebi gotovo kleptomanskoj da kradete sve što stignete. Evo imamo. Ali dobro, to je nešto što ljudi u Srbiji vide. Dobro, ovo smo već komentarisali, ali me zanima da li gledaš sad Aleksandra Vučića drugačije od kad znamo da je on Oskar ili ti glavni šef, ili ti veliki šef? Ovako kad ga vidiš, kažeš, vidi ga Al Capone priča na televiziji. Pa ne gledam ga drugačije, ali iz nastupa u nastup samo osnažuje našu tezu i samo daje do znanja da je ono što pokušava da negira da jeste. Tako da, kako da ti kažem, on se čak bavi bizarnostima, banalnostima. Prosto je neverovatno šta on komentariše i šta sve primećuje. Ali time pokazuje da ima potrebu za apsolutnom kontrolom i da ovaj sistem je moguće menjati jedino bez njegovog prisustva. Jasno. Drugi put u budućnosti, nekad, pošto sad nema vremena, pitaću zašto neke stvari niste uradili i pokrenuli da biste promenuli. Pa ne, nije mi jasno, evo koliko godina mi nijednom nismo čuli inicijativu da se promeni lokalni izbori. Slažem se. Niko nije pomenuo da se kandidat, pa bar za gradonačelnika, razumiješ, onda mora ići imenom i prezimenom. Ne može ići Aleksandar Vučić. Slažem se, ja mislim to mi nije jasno, evo 12 godina. S tim što mi, Mare, Miloševića smo imali u višepartijskom sistemu 10 godina na vlasti. Na polovini njegove vlasti, u drugoj polovini vlasti, već smo imali 30 gradova koji su slobodni i opština. Danas ne postoji ni jedna opoziciona opština u Srbiji koja nije da nije Vučić na vlasti. Slažem se, mislim da nama treba personalizovani, proporcionalni izborni sistem ili da prevedem. Treba nam izborni sistem
u kom se glasa za kandidate i ličnosti, a ne za stranke. Pa naravno. To bi potpuno promijenilo političku kulturu. Vi ste vidjeli onu njegovu groznu rečenicu. Kaže, ako se sklonim, ono, koliko ćete da... Pa mislim, i oni mu aplaudiraju. Da. To je sadomazohistička simbioza. Ja te kinjim, ti me voliš. Ja te maltretiram, ti me obožavaš. To je neverovatan odnos. Ne, to kada je bi birali ličnost, evo šta bi se dogodilo. Onda političari ne bi podnosili izveštaje i ne bi podnosili račun stranci koja ih je kandidovala, nego biračkom telu, odnosno narodu koji ih je izabrao. Drugo, uspostavilo bi se pravilo u politici da vrediš u stranci onoliko koliko vrediš u biračkom telu. Dakle, došlo bi do provetravanja, došlo bi do promjena i unutar opozicije, unutar vlasti, jer bi veći značaj i unutar stranke i unutar državne strukture dobijali ljudi koji dobijaju neposredno povjerenje od naroda. Ovako vi za svoj izbor ne zahvaljujete uslovno rečeno narodu, nego budući da proporcionalni izborni sistem podrazumijeva zaokruživanje stranke, to ko će biti odbornik ne odlučuje biračko telo, nego odlučuje stranka. Ako stranka odlučuje, onda se razvijaju samo dve osobine kod političara. Poslušnost i disciplina. Ako biste vi dobijali izbore na ime i prezime, vi ne biste račun podnosili svojoj stranci, nego biste podnosili račun građanima koji su vas birali i od kojih očekujete poverenje i na narednim izborima. I onda bi se potpuno promenila politička kultura. Dobro, eto, tu smo se našli. Ono što je jedno od jezivih razočarenja sa konstitutivne sednice Skupštine Srbije, to je ponašanjem našeg čuvenog matematičara, gospodina profesora Radenovića, koje stvarno ostaće u pamćenju mnogih ljudi koji su imali priliku da tu grozotu gledaju na televiziji. Vizionari, kao što je naš predsjednik Vučić. Dobro, dobro, pa moram da završim. Radi stvari koje ostali ne mogu da vide. I to je jedan od razloga zašto se njima i zahvaljujem što su mi dozvolili da ih podržim, pazite. Hvala vam što ste mi dozvolili da vas podržim. A lepo, čovjek lepo kaže. To je meni jezivo. Mi ne vidimo ono što on vidi. On je matematičar za to. Vidi nešto što mi ne vidimo. Pa što da vam kažem, to je jedna... ono, rajetinski mentalitet, slugeranjska kultura. Ja sam isto bio zgrožen. Ipak je reč o čovjeku koji ima nekakav intelektualni integritet ili sam bar mislio da ga ima i koji ima i biografiju i bibliografiju, bar kad se pogleda ono što je radio u životu. Da on sve to baci pod noge i da se ophodi tako snishodljivo i poltronski prema Vučiću, pa to nije sramota za njega, to je sramota za parlament, a boga mi sramota i za ukupan politički mentalitet i političku kulturu koju imamo u Srbiji. Kako će se osjećati ljudi koje treba da učimo kritičkom mišljenju, koje treba da učimo da imaju distancu prema svakom ko obavlja javni posao, ako on na ovaj način hvali predsjednika države i kao neko ko ima nekakvu akademsku karijeru pokazuje sve znake snishodljivosti. Zaista katastrofa. Jezivo. Ajde, možda možemo. Jovana, daj nam treći prilog da pogledamo. On je jako kratak, a to upravo govori o velikom patriotizmu sledbenika lika i dela Aleksandra Vučića. Listen, Serbe, për Kosovë, pra që është prezent, e kryshume për i zotit Goran Rakić. Fala, predsjednice, Rakić, fala se doći. Gledaj što ste došli, a ko je, šta ko je ovo prilika? Ovo je Haradina i ovo je neka prilika u Prištini. Neka. Kad je ovo? Kad se ovo je, ne znam, ovo je kad je Haradina bio premijer. Neko pomaže opoziciju. Ali to je ono što se znači vidi. Njima je dozvoljeno druženje sa Haradinajem, Tačijem, Kurtijem, njima je dozvoljeno da idu u vladu, njima je dozvoljeno da polažu zakletvu, njima je dozvoljeno da sve rade po tom pitanju. Da, kod Bedžeta Pacolija budu, na primjer, na jahti. Njima je sve dozvoljeno da se rukuju sa Sorošem, da piju vina sa njim svuda. Ali ono što je meni bilo fascinantno na ovoj skupštini, kada Milenko Jovanov napadne Miloša Jovanovića, kako njegova stranka prstom nije mrdnula ništa 2004. godine kad bio pogrom, a onda uzem i proverim. On je bio član DSS-a. Da, DSS-a.
Milenko Jovanov je bio u istoj stranci kao i ovaj do 2015. godine, 2001. godine. I ja sada, zamislite sada, ja uzem da napadne Marka, što je on radio DLZ? Da. A ja sedno sa njim. Zašto ste gospodine Kulačine u DLZ doveli Šapića? Šapića, zašto? Da. Znači, totalno mi je ovo nestvarno. Kako? Ja sam gledao, vi ste pokušavali da tu temu namednete, ali ne. To je kao ono kad se zvuk odbije od zida i ode dalje. Niko, ono, ništa. Oni meni je neshvatljivo da ti ljudi nemaju, da nemaju čak ni John. To nije, ajde obrat, nego to nije ni John, to je balega. Ja ne znam šta je to na licu, što tako može da se pravi ludo. Pa znaš šta, to je simbioza. On ima procenu da će mu oni kao pokajnici biti verniji i da će nastupati s bilo kakvim integritetom i biti potpuno poslušni. S druge strane, oni iz vlastite vizure prave nekakvu političku karijeru i to je neka vrsta prećutne saglasnosti. Ja on zna da su oni krpe, oni znaju da bez njega ne mogu da ostvare ni jednu životnu ambiciju, ćute jedni, ćute drugi i rade posao. Eto, dobro, živimo za dan kada će da se oni, kada se osvesti, kada krenu da pričaju. I na kraju, u nedelju je obeležena godišnjica bombardovanja, NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. Centralna manifestacija održana u Prokuplju, ali su zato Vučićeve pristalice napravili bakljadu na Kalemegdanu. Dobroveče iz Prokuplja. Gledate direktan prenos državnog komemorativnog skupa povodom 25. godišnjice od početka NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a koja je počela na današnji dan u 19:45 i trajala je narednih 78 dana. Da li je normalno, dakle, paliti baklje za Badnje veče, pa ih onda paliti sada za godišnjicu useljenja, u stan na Novom Beogradu, dakle, izvlačiti neprekidno svoje lične pritom kohorte. Pritom smejati se sa Dodikom u Prokuplju. Napolje, pa njemu su to lepe uspomene. Pa kako da ne, brate? Njemu je četvrt veka useljenja u stan. I kad sam une onaj tepih persijski u dnevnu sobu, pa to je... Kako je to dakle, prolazi? Dakle, ne samo to, neko ne samo to, nego da li smo stigli do trenutka da na vlasti imamo ogoljenu mafiju, da nemamo više nikakvih ideala i da oni koji to podržavaju su svesni da podržavaju mafiju. Dakle, da se stvar zaoštrila do te mere. Pa dobro, ja bih rekao da imamo inauguraciju huliganske kulture. Prisjetite se, to je Đuka radio i kada smo bili u lockdownu ili već šta je bilo, ono... Korona. Pa da, korona, izlazili su ono nešto, ne sjećam se više šta je bio kontekst, ali isto bila bakljada. Žila se lopove bilo. Da. Traume od toga. Pa da. Tako da oni od te estetike, navijačke grupe i bakljade nisu dalje stigli. To je njihov život i to je njihov obzor i to je njihov svet i oni teško dalje od toga mogu. Meni je samo žao što se tako narušava integritet države, što se tako narušava integritet i institucija i datuma i istorije. Boro, to je katastrofa. Ja to zovem Vučićizam. Proći će Vučić, ostaće Vučićizam, ljudi. Ali odgovori mi samo na ovo pitanje. Prošlo je 25 godina od bombardovanja NATO pakta u kojem je poginulo manje ljudi nego što su Nemci streljali u jednom danu u Kragujevcu, a 60. godina mi smo hrlili u Nemačku, a nama je danas NATO glavni neprijatelj koga bismo sutra napali da nam Rusi daju MIG, da povratimo Kosovo, pritom ne kapiramo da nam NATO jedino u stvari čuva Srbe na Kosovu. Kako komentarišeš to sve? Pa kao neslavnost da gledamo činjenicama u oči. Mi uvek imamo nekakve ideološke, jel da, šeme i mitologeme i ne želimo da izađemo iz toga. Zato što se u psihološkoj ravni bolje osjećamo u situacijama koje poznajemo, lakše se adaptiramo tamo gde su očekivani ishodi, negoli da se otvorimo i da primenjujemo i da idemo susret onoj vrsti iskustava koje podrazumeva savremena Evropa. Tako da, mene to ne čudi. To je sve deo starog modela. Jasno. Mare, to je to. Boro, hvala ti puno hvala što si bio naš gost. Idemo zajedno u pobedu. Puno nismo stigli da te pitamo
ko će biti kandidat za izborima za izbor gradonačelnika u Novom Sadu, to se verovatno još ne zna, ne. Ali puna pažnja će biti i naša, tako da držimo palčeve da eto i Srpska Sparta dočeka barem eto ako da bude u grupi od prvih gradova koji će dočekati slobodu. Dragi gledalci, da, šta si teo? Ići ćemo sa timom za Novi Sad. U ovom trenutku se ne okupiramo mnogo sa imenom kandidata za gradonačelnika. Dakle, dragi gledalci, bilo je ovo 296. izdanje podcasta Dobar loš zao pod budnim okom Međunarodnog PEN centra. Ne samo ovaj podcast, nego i Srbija. A, dakle, nešto malo mirnije spavamo. Vidimo se sledeće srede u isto vreme, 8 sati uveče, istovremeno na Nova RS i YouTube. A meni ostaje samo da laku noćiram. Želim da ovoga puta vam svima vratimo osmeh na lice. Prisustvovat ćete klasičnom tušeu, se tako kaže, ono kada se napravi pozitivan jedan fenomenalan potez i stvarno, da stavimo prst na glavu i da se pitamo zašto Dragan Đilas sve ovo vreme ipak nije bio u Skupštini Srbije. Jer ovo što je priredio Ani Brnović, ovo će ostati u analima skupštinske rasprave, a mi vas samo podsjećamo da mi ućutati nećemo i vidjet ćemo se ponovo za 7 dana. Laku noć! Lično da vas pitam, gospodine Đilas, kako može da postoji čovek kao vi? Tako što moji roditelji upoznali, zavoleli, voleli, vodili ljubav i ja se rodio. Eto, tako to obično izgleda. Te uši, u najavi je pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Sva fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći...